iz čega da pijem, šta ću sad da pijem, izdavajuću bez zvezni, ko zna ko šta. Niti ima. I ja lepo, niti ima da bom. I ja lepo izvadim, znaš, i to. I, ali dobro. Inače, šolja kao šolja, znaš koliko me boli uvod za šolju, ajde. Nisam ni tražila za sve. Ja sam samo tražila novogodišnju haljinu da imam i ništa drugo. Pa super. Bane to kuće, slatko. Koliko je ona slatka, Bane? Vidi, vidi kako trči. No, da. Nije, nije. Miki spava, Bane. Tvoj brat postane frajer ovdje, znaš? Popularnost će da dobijem.